Moram da vam pročitam, poznata novinarka odgovorila na pitanje što misli o metroseksualcima. Ona je dala odgovor, zapravo i pitanje odgovor. Da li se jednoj normalnoj ženi više sviđa zapušten, znojav i neuredan muškarac ili čist, obrijan i namirisan? Evo, nisam rekla izdepiliran, ali kakve veze ima i izdepiliran? Jel? Da li ste se nekad depilirali kad smo kod toga? Jesam. Pa i ja jesam, vezano kroz posao sam bio, da kažem, uslovljen, da. Pa da, pretpostavljam, kod vaših profesija da... Samo ovaj deo, kad je slikanje u pitanju stanu, i to je, mislim da je bilo više... Kako si to? Ne, bilo je izbrijavanje, kako da je bilo. A ti, isto izbrijavanje one kremice? Da, isto, imali smo snimanje, ja sam puno radio o inostranstvu, tamo je, na primjer, dosta se dignuto na viši nivo, na profesionalniji, onda naravno da zahtjevaju za određene kataloge donjeg veša ili ne znam, kada imate, ja se sećam i 97. na 8. kada smo snimali kalendar za ICN Galeniku, na primjer da sam ja bio nešto kao na biciklu, pa kao biciklist ima izbrijane noge, pa sad ono, a recimo na lancu od bicikla su bile kao poređenje tablete, jedan jako dobri deo da tezim. I onda smo mi kao šta da radimo, kako je to biciklista koji nije izbrio noge, to mi se desilo jednom ono, u životu od prilike i možda sam još jednom za donji veš, ali ne toliko često, baš kao što je Boško rekao, uglavnom taj gornji deo nekog ko traže da se... Solarium? Pa i to nešto ne praktikujem, ne kažem, u prošlih 2-3 godine sam onako kao malo baš primirio, ono pre sam išao redom, međutim, ne znam, kao pojavio se neki mladeži, pa ne znam, nije zdravo, pa zračenje itd., tako da pokušavam da izbegavam. Ja sam imao svoj privatan frizerski salon. Ne znam, imao koga sam solarijom. I onda kad već imaš to kod kuće... Što ne iskoristi, grata se baci. Ti par godina sam išao češće, međutim, sasvim se slažem se vladom da taj solarijom ne štete licu i da prosto tih nekih par godina mi je uzelo jedno par godina pre te neke bolesti. Tako da ne idem u solarijom, ali pokušam se nešto od 500 osoba uče kad idem na more. Uopšte je tada, to uve zračenje, pogledajte se mornare kako imaju lice, kao koro drveta, to je sve sličan efekt stvari i somarijum ako na tih pogledajte. Pa da li su metroseksualci potisnuli one muževne sa ljubavnim tepihom? Pa ja ne mislim tako, mislim da onaj ko je to volao, voli dalje ako je... Da su upravo zato što određena ženska garnitura to ne voli, baš zato su i nastali ovi drugi, tako da mislim da tu nikog ne ugrožava. Ja moram nekako samo da razmišljam drugačije na ovu temu, pošto ne mislim da su metroseksualci generalno ljudi koji se samo izbrijavaju ili se ne izbrijavaju. Ja mislim da u novo i ovo savremeno vreme, mislim da su metroseksualci svi ljudi koji prate tehniku, ta najnovija dostignuća kad su gadgeti u pitanju, imaju najnovija kola, najnovije telefone, najnovije stračice sa kojima se u svakom slučaju pozicioniraju u društvu što bolje. Da. To je neka nova vrsta, da li sad imaš izbrijane grudi ili nemaš, apsolutno nema druga veza. Ja mislim da apsolutno sve to što se dešava oko njih, na njima ili pored njih, negde dokazuje i negde ih stavlja kao neka, i negde postoji kao neka vrsta njihovog statusnog simbola. Tako da sama ta kozmetika kada su metroseksualci u pitanju, mislim da u ovo novo vreme apsolutno nije bitna. Jedan metroseksualac, a nadam se da se gospoda u Crnoj Gori neće naljutiti, se može prepoznati na svakom koraku i ovde sa najnovim kolima, najnovim patikama, najnovim telefonom, savršenim novim naočarima, dobro upeglanom frizurom i tako dalje, ali to nije samo kozmetika, to je sad i neka stvar da taj neki... Način života upravo tako. Kao metroseksualac koji je neka prestižna grupa u ovom našem sad svetu, mora ipak da ima i pozamašnu svotu novca da bi zadovoljio sve svoje potrebe i potrebe tog nekog sad okruženja u kome se nalazi. Pa šta bi onda, po vašem mišljenju, bila ta sociologija elite danas, u vašem gradu, na primjer? Pa... Ja sam iz sociologije dobio 6, tako da ti odgovaraš. Jedna sam ga vrašao. Negde mislim da Beograd je malo veća sredina i nekako je teško to baš onako primetiti na prvu. Postoje raznorazne grupe i sa populacija neka koja je potpuno na drugoj strani. Mislim da taj neki metroseksualizam postoji kod tih nekih novih japijevaca koji su sada potpuno uniformisani i stvarno mislim da to kod njih možda čak više nije pitanje lične volje, ličnog pristanka na tako nešto, nego određene potrebe da budeš što uspešniji u poslu za što kraće vreme i da na svakom svom, da ta u stvari to što jeste tvoj outfit, jeste tvoj neki lični CV na prvu,
da prosto budeš dva koraka ispred nekog svog konkurenta. Na to nas tera naravno ovaj novo doba i način života i ovaj kapitalistički kapitalističko ustrojstvo, što više što bolje, vi sa žene znate, morate imate 18 pari cipova, ako imate samo dve noge, onda imate 18 šampona i ako svaki radi isto. A za muškarce postoji 19 kremica koje isto znače i čak i prodavac više ne zna šta da vam kaže koja čemu služe, ali piše drugom bojem slova. Tako da ovaj, ja još uvek ne znam i to sad smeje se vladi, ja ne znam šta znači moisturizing. Ajde sad budite iskreni, koliko, kad si ti već pomenuo kozmetičke preparate, koliko otprilike trošite novca upravo za te kremice, jer nemoguće da vas dvojica tako dobro izgledate, a da je sve stvar prirode. Izvinjam se, gledao sam moći na sve znači. Zato što Boško, zato što sad nećeš biti iskren. Skinite posle priču. Ne, stvarno koliko trošite na kozmetičke preparate? Mislim da to nema nikakve veze. Mislim da to ima veze sa godinama, ima veze sa tvojim unutrašnjim zadovoljstvom. Nije fora i nije nikakva priča. Ja sam prvi put kremu neko aplicirao na lice posle tog nesrećnog kozmetičkog i frizerskog salona i posle tih mnogobrojnih sati sunčenja u solarijumu kad mi je kao koža postala suva, a pre toga sam potpuno bio zadovoljan sa svojim godinama i sa željom da se ovako malo dopadnem ljudima. Da, ide, pokažeš te mužene borici to, jel? Da, mislim da treba. Ja više trošim na parfeme recimo nego što trošim na neko, možda to i dosta utiče i genetski faktor, mislim. I dobro, mladi ti strele. Nećemo godina. Da je zadavana strast. Više bi trošio na garderobu ili možda na parfeme nego što bi preterano dao za neku kremu, ma koliko sa to nekom... Ja ne znam koliko pomaže, znaš što? Da, iskreno pomaže. Onda bi, samo redovno da koristite. Da. Pa onda bi ovi što imaju mnogo para, a ima ih tamo i u Hollywoodu, samo sa kremišama. Da, ne bi išli na plastične operacije. Da, evo ti si pomenuo plastične intervencije. Američki estetski hirurzi kažu da u posljednjih 10 godina je nevjerovatno interesovanje muškaraca koji ranije i nisu smjeli da dolaze na takve klinike ili su dolazili u tajnosti, a sada javno čak i pričaju o tim estetskim zahvatima. Ti imaš kliniku za presađivanje, da li si ti presađivao kosu? Ja sam radio 3 puta, ja sam. Stvarno? Da. I to tako je sam i došao na ideju to da otvorim, ja sam vidio da to funkcioniše, imao sam tako, razmišljao sam dugo godine, bavio se time 10 godina i kada sam kad mi se učinilo da je to došlo do nekog relativno savršenstva i po izgledu, evo prekide nas neko to. Tako da onda sam odlučio da uzmem licencu i da obožavatelj bacaju se obezbeđenje u sklanje. Ali zašto nisi pustio da onako prirodno i šmekerski ćelaviš jer ima... Ja mislim da je to da postoje generalno dva velika kompleksa kod muškaraca. Prvi je to kada gubi kosu, a drugi je ono drugo. Da, da, praktično na tim studijama smo utvrdili da i uopšte ono što prilažemo po nekoj statistici, lakše se zaposli čovjek koji ima kosu i koji dobro izgleda nego čovjek koji nema kosu i koji izgleda. Mislim, to je sve generalno upravo što je on rekao na prvom, ja, opet daje sebi Bošku na ovoj. Ovako, ne mu ne zavidim. Ja lično da. Ne, ja sam pokušao da primijetim kod tebe. Mi smo drugarima, nema zavidim. Jelena, hoćemo li naš gledalac je molio isto da pitamo Cveleta za cijenu tog tretmana? Na tom individualno, zaista. Znači, to zavisi od regiona koji se pokriva. Znači, mala površina. Pa da, ako, ne znam, mislim, zavisi od broja dlaka. To se spram njegovog, onog što on ima, meri gustina po kvadratnom centimetru. A da li bih ja mogla nekom svom prijatelju da bi jeftinije prošao, da posudim? A nemoguće ne. To, nemoguće. To je kao i kod kože kada se transplantuje. To se samo radi u nekim slučajima gdje je život ugrožen, kada je potrebno pokriti ogromnu površinu da se ne izluče najvažnije elementi i onda se to koristi, ali to organizam posle odbacuje. Znači, kako da bi posle odbacio koliko bi se koristilo od donatora, znači trenutno je tako.
To znači da ne može tako nikak, ništa protiv plastičnih operacija? Pa nemam, ukoliko to nekog opterećuje, zašto da ne?